Ovaj, svi se brinu, naravno, počeo od Slobodana, ovaj, pa do Ane, bukvalno svi, svi su mi samo prilazili, pitali me da mi nešto treba, da ih zovem ako mi nešto treba, donosili su mi hranu, ovaj, nose me i tako. A stvarno su svi ovaj, bili, skoro svi, ja to su prišli. Da li postoji neko ko nije obratio pažnju na tebe? Pa, jedini koji me nisu pitali kako sam, to su bili Džehverovići. Oni me nisu pitali kako sam. Svi ostali su me pitali. Koliko se sećam, ja, svi su me pitali. Svi su me stvarno prišli i pitali. Dija, znaš da ja ne idem na žurke. Možeš li mi...